Marko je u potrazi za baklavom. Konkretno. Došli u Sarajevo. Evo nas, napravili smo saradnju sa Sarajevo Film Festivalom, što znači da smo celokupnu produkciju preselili u Sarajevo, u centar grada, i tokom trajanja celog festivala od 12. do 19. avgusta bit ćemo ovde i razgovarat ćemo sa brojnim umetnicima, što regionalnim, tako i internacionalnim. Zato pratite nas ove nedelje, budite sa nama i uživajte u intervjuima koje vam stižu na naš kanal. Ćao!